Dobro, to je taj dan, konačno nam je stigao proizvod koji smo dugo čekali. Naručili smo ga pre možda dva i po meseca. Ta-da-da-da! Genie Sports Toys! Sports Game New Fashion! To je to. Ono što bismo odmah hteli u startu da napomenemo, choking hazard za decu mlađu od 3 godine. I to je to, sada ćemo polako da vidimo šta se nalazi u ovom divnom paketu. Hoćemo sve čuvati za kasnije, ove stvari se ne bacaju. Wow, to je to. Super. Ova kesa može posle poslužiti za neke druge stvari. Znači, šta imamo ovde? Imamo ovaj delić za kačanje na dovratak ili na štrik. Imamo pumpu, ovaj loptu koja treba se napumpa. Imamo pumpu za pumpanje iste, jel da? I imamo koš. To je to. Shoot! Sjajna grafika. New boom action. Ne znam da li vidite, da li je dobar ocen, ne. Dobro, fina zaštitna folija da se ne ošteti print. Imamo mrežicu ovde na samom obruču koja je u bojama koje smo mi tražili, naše državne boje, jel da? Pošto je Srbija zemlja košarke, čisto da možemo svaki put da evociramo uspomene na dobre uspehe naše košarkaške reprezentacije. Sad idemo dalje, znači ovde imamo ovu loptu. Ona samo na prvi pogled izgleda loša. U tome je cela poenta. Znači, ova lopta je izuzetno visokog kvaliteta. Nadam se da možete to da vidite. Ovo je, ovo nije otpalo. Ovo služi kao deflektor i za preusmeravanje lopte u letu. Ovo je drugi, jedan, napravit ćemo poseban video za ovo, ali ova pumpa je zaista neverovatno kvalitetna. Kao što vidite, ima izuzetno visoku zapreminu za ovako malu pumpu. Ima odličan pin koji ulazi malten u svaki slot i ono što je jako bitno, možete da je pumpate pod uglom. Što je zaista neverovatno bitno, pogotovo za ovakve uređaje. Ajmo sad odmah da pređemo, ne mogu jednostavno da iščekam. Da vidimo da li uopšte ova lopta ima rupu za pumpanje. Ima, dobro je. Dobro, evo ovako, sada ćemo, evo vidite, i sada, ja u principu mogu i ovako da pumpam, ali veoma često ja poželim da pumpam ovako pod uglom, i kao što vidite i to isto fantastično funkcioniše. Sada ćemo, ovako izgleda možda još zanimljivije. Možda dozgo da pumpaš. Evo, možete sa svih strana da pumpate, fantastično. Trebalo bi još malo. Nemoj da prepumpaš. Tačno, čujete kako vazduh ulazi. Vazduh nigde ne piški, sastavi su odlični. Još malo ćemo. Ovo je patentirana Spalding guma, koja je u malo... Mislim da je u... Donekle... Jeste, oni su namerno odradili donekle devijaciju savršene lopte, zbog boljeg leta. Ne znam da li vidite da ta lopta zaista ide nekom nenormalnom putanjem, ali to su namerno uradili. Ništa, to je za sad ceo proces vađenja iz ovog divnog paketa. Javit ćemo se kad budemo od prvi put uspeli da ubacimo koš i kad budemo montirali na zid. Možda još jedan video.